muž i Radmila dobili su sina Dobricu. Napisao je na stotine knjiga, poezije, proze, antologije, slikovnice i stripova. U svom životu dobio je preko 30 nagrada za svoje knjige. Mnogo je voleo decu i uglavnom je pisao za njih. Kažu da je sve svoje pesme znao napamet. Umro je 29. marta 2019. godine u 83. godini života. Bio je skroman, prirodan i dobar. Kao što mu ime kaže, pisao je o prirodi, prijateljstvu, ljubavi i životu. Nikad nije zaboravio prirodni kraj koji je mnogo voleo. O njemu najbolje govore njegove pesme i priče koje ćete kasnije čuti. A sada bih želeo da najavim gošću našeg dramskog studija, Milicu Krasić, koja nam dolazi iz Niša. Kao prijatelj našeg studija, kroz muzičke radionice, mnogo nas je naučila muzici i vama će se sada predstaviti pesma. Trgove i polja livada. I bilo mu je sasvim sa jednom gde će recitovati svoju poeziju.
Da li će ga slušati elitistički krugovi ili njegovi seljaci, jer su i onako znali svaki njegov stih. I hteli su i morali da bi završili školu. Umesto da ide u školu, skidao je kao pustinjak pored potoka, pešačio brdima noseći knjige. I tako sam Mouk nastavio lozu narodnih pesnika. Učinio jedan od najvećih prevrata u srpskom jeziku i poeziji. Siromašan akademskim znanjem, bogatio ga je svojim talentom i obojao svim maštarijom. Njegov umetnički puč bio je toliko snažan da su i njegovi savremenici i naslednici želeli da budu isto što i on. Dobročudan, a buntovan, prostodušan, a uticajan, izolovan i slavan. Dečiji pesnik koga su ponovo izučavali i čitali njihovi očevi. Ovu Srbiju i ovakav svet Dobrica Erić nije razumeo, kao što ni oni nisu razumili njega. Kada je umro, Dobrica Erić, televizije nisu prekinule redovne programe, nisu pravljene specijalne emisije. Dobrica otišao tiho, lako i neprimetno, ostavši da živi u našim srcima i kroz umetnost. Zato smo se večeras skupili ovde da mu odamo počast i zahvalnost. A Dobrica, žensko je Dobrica i žensko ime. Pošto imao brata Dobrivoja, oni su planirali devojčicu. I pa majka je bila spremila sve u boji kako je za devojčice, a desilo se da je to ispravljan dečak, razbarušen i naravno obukli su mi sve ono što je bilo spremljeno za devojčicu i to je valjda odredilo moj budući život da se stalno družiš sa ženskim svetom. Ta neostvarena majčina želja, znači nisam ja prije, niti sam zaslužen. To je majka tako odredila u životu. A znate kako sam se rodio? Pošla moja majka da pere rude na reci Gruži, mi smo blizu reke Gruže, sve ima put i jedna livada od naše kuće do Gruže. I ona je pošla da pere rublje i negde na pola livade čula da nešto mahnu iza nje. Ona se okrene kad ono ja. Iskočio, iznenada, nije ona očekivala još. Šta će ona spustiti one košulje što je pola da pere, uzme mene, odnese u vir, probučka malo po viru. Umotam neku hrpu, ostavi na livadi i nastavi da pere. Nije to bilo ko sad u porodilište, pa mesec dana ležanja u hrpu. To se odmah, sve se događalo na brzinu i lako. I onda sam ja prvi put način na svetu, malo među biljke, cveće, leptiri, bubice, bio letni mesec avgust. I odredilo mi je i to život da se družim sa leptirima, sa cvećem, sa dečicom, sa svim onim što priroda stvara, najveći umetnik na svetu je priroda, to je u stvari sam Bog i da mi koji to volimo i umemo da vidimo, pomalo prepisujemo i prepričavamo na razne načine, ja kroz lepe reči, neko kroz lepe boje, neko kroz muziku, ali uglavnom trudimo se da ukrademo lepotu od prirode. Zapali svitac,
križa pod uši, brka kod starca, piše delije, pa mu od tada žrvat pri uši, mnogo lepše i veselo. Udar starac prahove nam, prosi pa prasno, kupi zemljica, a svita tu greba, u snežnoj kosi, sluša pesmu njegovog srca. U suto stavi mlinar večera, a svita tu nad soprom sjaji, pa su mu tvrdi zalogaj, slađi od meda i šećera. Potom kad popad zume u frunu, starac priligne na ćilim trave, a svitac mu zapali u lunu i svetluca mu oko glave. Tako žive u senci ive, gde sleću jata bezbrojna. Svitac pšeničan i vodeničan, dva prijatelja nerazdvojna. Osobenja. Imao sam ovoj drugove, i to drugove bez kojih prosto nisam mogao. Ali su postojali trenuci u toku dana kad sam strašno želeo da budem sam. Šta je to određivalo da ja u izvesnom trenutku ili pre ili posle druženja moram da budem neko vreme sam. Ako se radujem da se izradujem sam, da to niko ne vidi. Ako sam tužan, da otplačem sam, da to niko ne vidi. A svaki dan sam i bio radostan i mnogo plakao u toku dana. I jedno i drugo. Radovao sam se kad dođu gosti, radovao sam se kad pođem u goste. Plakao kad odu gosti i plakao kad ja odem iz gostiju. Kad dođe neki rođak koga dugo nisam video, znači da mnogo sam voleo te ljude koji su nam bili bliži ili dalji rođaci. Mnogo sam voleo mog starijeg brata i nikad se nije desao po meni, pošto on otišao u školu, dalje na školovanje, kad god on ode ja plačem, a mnogo se radujem kad treba da dođe, subotom iz grada, kući. Thank you.
koje se suču i kazanje. Svaka lija, karna, istorija, koju piješ u ovci i odabrane, počne grane skidati kazanje, a završi visi kazanje. E, da li je bilo murke, stiče, pokusice da žive pilice. Isto tako može stiče i murke, svako drvo postoje. Svaka lija koja je mnogo luta, obaška na kapiliću goste, završi na kraju luta, korača na mlade luta. Nikad nisam seo da napišem nešto, ja to čak ni pismo ne mogu da napišem sedeći. Tako da sam ja stojeći pesnik, nisam sedeći. A kad sve to lepo ispreveštam u glavi i složim na svoje mesto, onda uzmem i zapišem ovako, obično. Nemam kompjuter, pisaćena stara mašina koja trešti kad kuca, ali važna je olovka kako ja piše srce. Mozak je najveći kompjuter, vaseljena, cela vaseljena je u ljudskom mozgu. Sad koliko ko iskoristi, to je njegov. Ali ove mašinčine što sad izmišljaju, pa to je nepotrebno, to nam samo zaglupljuje. Taj svemir u glavi se sužava prema onom u šta gledamo. Ako gledamo široko i mozak nam se širi, ako gledamo onu kuticu začaranu i mozak se smanjuje. Ovo je jedan ogroman svemir koji svako dete i svaki čovjek nosi u glavi, jednog dana postane kao Bilićino jaje, ojca. Znam ponešto da umem da ispratim korpe od pruća, umem da fotografišem, bio sam i fotograf, stolar, obućar, malo sam i svirao na nekim starim razvanim harmoničicama, ali to nikad nisam naučio. Svašta na kraju, eto, shvatio sam da ipak jedino što ja mogu sam, da ne moram da zavisim od drugoga, to je i olovčica, blokčić u džep, pantalone kratke, pocepane, samo jedan mali džepčić imao ceo, napravio sam blokčić kao šibica, jedna olovka podrezana na kamenčić, čiljata kao igla i te blokčiće čuvam moje prve knjige Svet u suncokretu objavljen u Novom Sadu, Vašem topoli objavljen u Beogradu, sve su napisane na tako malim blokčićima, sitnim slovima koje sad može samo kroz lupu da se pročita, jače nema. E tu se stvorila jedna nezgodna navika moja, što ja sad, kad već ne mogu više ni da vidim bez naočara da čitam i da pišem, ne mogu da pišem na velikim listovima. 10 bar rokovnika ovako velikih i lepih, čistih, stoji tamo na gomili, a ja pišem na papirićima veličine šibice. I sitno s naočarima da posle teško mogu da pročitam. Jednostavno, ne umem da procenim to što sam smislio u glavi ako ga zapišem krupno na velikom listu.
Tek kad zapišem sitno na malim listićima, ja procenjujem šta valja, šta ne valja, šta treba promeniti. I to ostalo tako i dalje. Šta ću raditi jednog dana, verovatno ću se služiti lupom, ali teško da ću promeniti naviku. A na pitanje da li mu je život dao sve što mu pripada, pesnik Dobrica Erić kaže. Ja, život je bio meni više odredio, ali sam se ja malo rasipao, pa nisam sve izvukao. Sad koliko ću još ostati da nadoknadim, ne znam, ali mislim da sam imao prilike da mnogo više uradim u svemu, pa eto i u tome da imam više dece, a to je u stvari najveća čovekova ova, i obaveza i dužnost i ljubav u životu, da ostavi što više potomstva, pogotovo u ovim vremenima kad smo ugroženi i kad o tome treba da razmišljamo. Thank you.
Jedan oficir iz Orske straže priđe pred cara, pa zatim kaže: Svetla kruno, zvezdo što greješ, polje i šume, more i stenje, i ljubav za pčele po njima seješ, dozvoli da počne suđenje. Car još 2-3 puta usti mam jasnu, a ono spusti me do pasku. Bol mi ore, srce i ljubav. Dokle će više da greše ljubav? Počinje. Ja sam svetli care, svome susedu prebije jare. U ime krune i carskog reda, kažem vam te spet kila medalice. Ja sam siroti. U ime krune i carskog reda, kažem vam te 10 kila libarskog reda. Ja sam nesretni. U vezu s lepom. Zranio. Zečicu s prekrasnim repom. Al svega mi cane. Bila je pusa. Pojela mi je kunda. U ime krune i carskog reda, kažnje vam te pun čabar mene. Ne, pun. Ja sam od ljudi sa sobom u ovom vidu carskog reda. U ime krune i carskog reda, kažnje vam te 20 kilo limonskog meda. A ovaj ovde, ne znam kako da kažem o svom carskom čelu, ovaj grešnik je juče nekako zgazio jednu pčelu. Car zinu, skoči, izbulji oči, pa baci i tacnu i kašičicu. Ma odmah u tamnicu! Danas možeš lako da doživiš poštovanje, bogatstvo i sreću, samo ako umeš da se diviš pčelicama što su im spreći u šumu. Kad ideš ti, pazi svaku travku sveo, bolje zgađi zmiju na pčelu. Bolje ti je da uvrediš cara i carevu familiju celu, nego nekog truta i bumbara, nego nekog gospođu pčelu. Počuj ove reči, pre i postojala, bolje da te pece smije nego pčela. Čitam ja neke nemušte knjige i prejdem razne državne brige. Ovo je jedini lek koji mi produžava vek. Ćuti care, ako čuji se veće pčele da patruju. Odavno ja, drago gospodo, smišljam i sanjam da zbrišem sva zanimanja i da sve ljude i vlade stare, prekomandujem u pčelare. Pčela nas hrani, pčela nas brani, vojska za džabe carski hleb glođe. Kakvi kolači, kakvi bakrači, kakvi knezovi vojskođe. Vikah ja vam, nije ta glava za dve noge, ali badava, meri ti meri. Sve će biti po tvojoj želji. Jedi ti je predugačak, bojiš ti da crni mačak. Sledećeg jutra, čim zrak pesnu, car se vracnu, proteže se zelu ostade. Smeškući su buni zbrade. Umi se, obu, pomače malo zastor i stade pred ogledalo. Nabignu, mrdnu ušima, njacu, a zatim prstom kroče čuvo i uskoči u žaženu ruku. Namesti krunu, pripa se sad do dugu, a onda pa za slugu. Uplašeni mladi su zrnu iz prova sara ću peti nekog. Šta je zara što si veliko? Slušaj dobro, Nikadlo. Trči pravo kod obošara, neka odmah u doboš lupi. I neka brže skupi sve dobošare, poglavare i vojskovađe. Pažnja, pažnja, jedna vest važna, čujte me i počujte. Car poziva sve mudrace stare, vojskovađe poglavare da odmah dođu dvor na zbor. Čujete me svi pred ovim slodom, vlasnici zamkova, polja i sela. Naša zemljica, drago gospodo, jedinu korist ima od pčela. Počinje novi vek našeg carstva, vek bilja i pčela, vek pčelarstva. Ja mislim da je gospodo red da
da ovom zemljom poteče med. Biće i ljutnje, znam, ali ne mari. Država ne može samo bez cara. Od ovog časa svi ste pčelari, a ja matica svih pčelara. I tako, ova zemlja cvetna, vrlo pitana i veličetna, pasto zvuk je pčela u letu, najveći pčelinjak na celom svetu. Da nije bilo ovog polja, sigurno bi ceo moj život bio drugčiji i ne verujem da bi bilo mojih knjiga, čak ni onih koje sam pisao kasnije u Beogradu i na nekim drugim mestima. Ovde je polje puno u to vreme bilo, puno polje čobana, radnika, ovaca i krava, orile se pesme, onda su devojke pa i mladići pevali glasno, naglas pevali. I kad razmišljamo o promeni vremena, o odnosu ovo sadašnjeg i ondašnjeg vremena i o stvarima koje se promenile, ja uzmem jedan primer. Ako onda neka devojka dođe u Kalipo i recimo sa stadom plete, prede ili nešto veze i ne peva, onda svi kažu jadnica s njom nešto nije u redu ili je bolesna ili joj se nešto teško dogodilo. Kad bi sad neka devojka došla u Kalipo i zapevala, onda bi rekli, ja je sigurno poludela, s tim se dere samo sve pusto polje. Eto, i u tome se vidi. Ta velika razlika i ta tuga koja pritiska čoveka kad vidi ne samo one promene koje se događaju u starenju, nego i promene koje se događaju mimo toga i ono što ne bi moralo da se dogodi u životima i u predelima koje pamtimo i volimo. Sve počinje od detinjstva i sve se na kraju svodi na neku želju za povratak u te idilične predele koje se nažalost ne mogu povratiti. Čovjek je tužan kad shvati i osjeti da nestaje ono što je toliko voleo i toliko bilo lepo u mladosti, u detinjstvu. Pogotovo kad počnu da nestaju ljudi koje sam od detinjstva poznavao i mislio da su besmrtni. Dragi ljudi, draga bića uz koje sam rastao, uz koje sam upoznavao svet. Kad počne sve da se rasipa, kad jednog dana shvatimo da je sve jedna slika, trenutna, bljesak, jedan koji mi ne možemo da zaustavimo, to je u stvari jedna želja da se ti bljesci, lepote i tuge svejedno pretvore u nešto što može da potraje, što se može pokazati i drugima. Pa da si crku do nebeskova. Mići sa licom, sa garom,
mehovima raspoljena. Spusti čekić, čučku divačke, pa i deče. Ne bojte se da je tu Mića, stopocijeno svog čekića. Drugi imaju deci i ženi dane kao čilim šarene. Drugi imaju cvete livade, pašnike i vinograde. Drugi imaju kućice i pijake. Drugi imaju pune ruke, pune vreće radosti i sreće. I unuke i pravnuke. Ja nemam ni grozd, ni glas, samo nakovan je njegov glas. Čekić, plješta i vas. Da dođe danak kada tajno postane samo članak vlada. Kovač Mića, blizu čačka, ima šest mačaka, tri mačke. Sve su mačke, reče Mića, omacile po devet mačića. Mića sedi na nakovanju, čita novine, luka, pan, zadovoljno je u glavu. Pripali lulu, kuši mrmlja i računa. Šest puta devet, 54 plus 6, 60. 60 puta 9, 540 plus 60, 600. 600 puta 9, 5400 plus 600 plus 6000. I cijel svijet ću ovu priču pohrali narod Mića. Mića se kod car smačka šeta i proslavi se širom svijetom. Prođe zima, a u maju proću se vest u cijelom kraju. U sedam sela oko Mića nema Mišića, ali Mića. Izvolje sam se kod tu su po sredi Mićine mačke. Dokle da trpimo tu staru ludu? Predlažem da ga tužimo sudu. Smesto govor po ludu glavu. A mačke u džak pa ne moramo. Polako, reče gospodin. Ja velim ovako, desetak jaja, malko brašna i suvih kora. I jedno kilce mišljena. Jezi se za zube, a ja sad ovak. Svi rekoše u kliku. Sledećeg leta, kad zemlje budu cvetu, imat ću najviše mačiće na svetu. S leptilićima smeješ kako licu, stave cukru u kozičku. Otvori vrata, uđe i stave. Ovo da mu nakupane glavu, potuši svoje oči u glavu. Sve mace behu otišle za neki više nezastavljaju. Srce mu stježe ledena šaka, on kriknu, klonu i zapu. Smire i dana, mesta sve osunde obsvitam za važnu kosu, i će odne sa svoje matkice u bilu grijevu. Jedno daščice lepe preze i svijetu smo u. Ovde leže stav domačića, jedina radost kovača Mića. Stari kovač kovač. Još drži čekića koja je pala, a njima pa neke značke nacrt uvek po dvije tri mačke. I sad mi stalno, dovrši kovrča krepa, on stade uz njegov pravo dom. I ova mi lepa ko živa, rep za kovrča, ledjanca, siva. Okice plave, ljuščica kao kruškica. Sve mi se čini sad će lepo da mjaukne i mahne rep. I dugo tako ova gleda, od kako ću mačke lepo šalje. Pa kuje i plaće oko malo, a oko njega varnica. Varnica, varnica, varnica. Imamo par leđa.